Oslikavanje kamenja je stara tehnika koja usklađuje čudesnu moć prirode i čovekovu potrebu da deluje i stvara upravo u sadejstvu sa prirodom. Ovako idejni tvorci radionice Ale je lep ovaj svet opisuju ideju pretočenu u delo u okviru Pirotskog kulturnog leta. Trodnevna radionica namenjena je svima koji vole prirodne materijale, boje i kreativan rad i ima za cilj oživljavanje gradskog jezgra umetničkim intervencijama u javnom prostoru. Umetnici i voditelji radionica su akademski slikari Dragana Branković, Jovana Kolić i Igor Krstić. Ovo je radionica na kojoj je poenta slikati na kamenju, odabrali smo životinje i to je jedna zanimljiva akcija. Ja iskreno da budem nisam očekivala ovakav odziv i ovoliko dece. Kad sam došla danas, odmah sam krenula ja da slikam, ali njima je potrebna pomoć, pa koji kamen, pa boje i tako dalje. Tako da smo Jovana Kolić, Igor Krstić i ja tu da pomognemo svima koji dođu i mogu vam reći da su prebrzi i da jako dobro rade. Kako ističu umetnici i izvođači, članovi udruženja Nova Art Scena ovom prilikom nastojaće originalna umetnička dela na kamenu namenjena javnim prostorima u gradu, a zajedničkom akcijom umetnika i sugrađana, pre svega dece i mladih, u igri prepoznavanja oblika u kamenu i slikanja odabranih motiva iz životinjskog sveta, oživljavanjem same materije biće stvorene ambijentalne postavke čudesnih svetova prirode u gradskom okruženju. Prija i sigurna sam da treba da bude što više ovakvih, pa i drugih manifestacija koje se priređuju na otvorenom, zato što su nam generacije koje gajimo kući zavisne od televizora, kompjutera i svih savremenih tehnologija i ovo je jedan od načina da se deca izvuku bar na par sati i da se sklone od kompjutera. A da čujemo šta Magdalena danas radi? Crtam jednu sovu i bubamaru. A zašto si izabrala sovu? Ovdje imate razne motive, imate bubamare, puževe, ne znam šta još ima. Pa na to mi je ličila ta dva kamena. Liče ti kamen na sovu, odlično. Jel si se dvoumila da li da dođeš kad je mama predložila ili ne? Ili si ti predložila majci da dođete? Mama je predložila da dođemo ovdje i došla sam. Nisi se pokajala? Ne. Jel voliš da crtaš, da slikaš? Volim. Živojine, ti radiš šta na kamenu? Pa evo pravim ja neku žabicu koja stoji na nekom kamenu. Inače, ovo mogu da kažem da je vrlo dobra akcija koja bi trebalo i da se organizuje, ja mislim, svake godine. Kristina danas se lepo zabavlja i ona crta na kamenu šta? Šta si izabrala, koju životinju? Sovu. Sovu, zašto sovu? Pa ne znam, meni su sove nekako slatke, pa... Jel voliš da slikaš i voliš da crtaš? Da. Jesi se zato opredelila da danas budeš ovde? Da. Ideja je da dela nastala tokom radionice nađu svoje mesto u javnom prostoru, a kako ističu organizatori, ovakvih dešavanja biće još u narednom periodu.